Ima jedna stvar zbog koje mi moja žena nikad neće oprostiti. Ja sam bio na dugom studijskom putu u Hagu. Tamo sam obavljao izvesnu diplomatsku misiju. Vrlo uspešno. Došlo je do rascepa u stranci. Izbacili smo Tomislava Nikolića. Aleksandar Vučić je sam otišao. Otišao je dosta članstva. Stranka je bila u krizi. Izbori 2012. godine. Angažovali smo neku agenciju da nam vodi kampanju, da nam osmisli kampanju. Posle se ispostavilo da je ta agencija bliska žutima, demokratskoj stranci. I njihovo je bilo insistiranje, pošto smo mi razmatrali mogućnost koga da kandidujemo za predsjednika Republike. Ako je onda se supruga tu našla na listi? Prvo smo imali neke kandidate unutar stranke. Oni su insistirali da to neko bude koji ima prezime Šešelj. Moj najstariji sin Nikola je bio još suviše mlad i izbor je pao na moju suprugu Jadranku. I neki od mojih najbližih saradnika su tu ideju prihvatili i vršili pritisak na mene. Ja sam u početku pružao otpor jer ona se nikad nije bavila politikom. Ona je vezana za porodicu, posebno za decu i to je osnovni smisao života su joj deca. I mene ubediše. I onda sam ja učestvovao u ubeđivanju Jadranke da to prihvati. Opirala se, opirala i na kraju popustila. Nikad mi to neće prostiti. Verujem da ona to smatra kao izdajom i prevarom. To je u stvari u tom nekom, jel? Nije to izdajan i prevara, nego našla se u nečemu čemu nije želela, nije htela, nije trebala, a nije bilo ni naročito uspešno.